Nemoj da mi govoriš više o nekim ljudima kakvi su. Nemoj da mi govoriš da su iskreni i da su ovakvi da budem dobra prema njima. Si čuo? Nemoj da mi govoriš, jer sam videla sad ko se smeje dok se to dešavalo. Pa ja sam joj sad izavršao kurca. Nemoj da mi govoriš o tim ljudima. Ja ti ne govorim ništa, ne dajem se na mene više. Da čujem više reč o tim ljudima, ali ti jasno to? Sad ti to govorim. Nemoj da mi dižeš pricak sad ti. Sad ti to govorim. Znaš, posljednji put ja tebi ti govorim. Ja tebi nikad u životu nisam govorio kako trebaš prema nekome da se ponašaš. Neću da čujem. Boli me kurac za sve ljude osim za tebe, ali kapiraš? Ime njihovo neću da čujem. Znaš, šosti me na miru. Neću da čujem ime tih ljudi, si čuo? Za mene su oni ološi i neću da čujem imena tih ljudi. Nemoj svađu sad, nemoj svađu sad. Nemoj, ja sam za tim stolom ušao tebe da branim. Neću da čujem imena tih ljudi u mom prisustvu. Od mene ih ni ne čuješ, čuješ ih od sebe. Lažiš. Da, od sebe. Lažiš. Ti ta koja se spominješ, a ne ja. Lažiš. Srce bi im puno bilo da te vide kako izlaziš napolje. Srce. I to su dobri ljudi, vole te, jel? To su sve klošari. Znaš, ti utuvi tu svoju glavu više jednom da je meni stalo samo do tebe. Da, ovde. I te kako umeš da pričaš o tim ljudima i da pričaš o kome? Reci o kome, ajde. Neću to. Šta neću? O Kristini? Šta ume da pričamo o njoj? Šta ume da pričamo o njoj? Šta? Ne pričam. Boli me kurac za Kristinu, si ti svesna toga? Šta pričaš? Ne znam o čemu pričaš. Pa ne znam o čemu pričaš, odlično ti znaš o čemu ja pričam. Se smeju tu, slade se tim stvarima. Boli me kurac, to govori o njima. Slade se tim stvarima, sram da ih bude treba da stide. To govori o njima, mene boli kurac za to. Mene boli kurac za to, znaš? Vidjet ću posle sat vremena kako ćeš se ponašati. Ne, ne sat vremena, to su klošari i ljige, boli me kurac za sve njih. Znaš? Ti si sam dobar, to? Brate, ja ono... Nisam čovjek koji može da čini loše ljudima, brate. Ne možeš nikom da činiš loše. Ne moraš i da pričaš tim ljudima na komunicijaš. Pa ne pričam, boli me kurac, ja pričam ono poslovno. Ja sad napušim te ljude na koje ti misliš, kurac sam najstrašniji, znaš? Baš te na koje ti misliš. Jer su oni krali neke gluposti priče. Ljudi zli, jebate. Moguće, ja u životu nisam ovoliko zli. Ovoj stvari sam vidio da sam se od neke ljude ogrešio. Naravno da jesi. Da sam se ogrešio neke ljude. Vidio sam ko je kakav čovjek bio. Skočio neko od muškaraca da te zadrži? Da. Ko? Žuti Janjuš. Ja sam Janjušu rekla, kad si sedeo, gledao u Marka, sam držala za majicu, rekao sam Janjušu, molim te dođi ovde, stani pored mene. U slučaju da kreneš da te on zadrži. I on je odmah došao. Ne znam sleđa u kojoj to postoje, nemam pojma. A? Sleđa je neko još, Bora, Ban, ne znam koji, Ban i Bora, ne znam neko. Jackson, ne znam, nemam pojma otko znam. Znam. Po koga si se onda ogrešio? Ja znam samo ko se smeja. Tačno sam videla. I to onako podlo i odvratno da se vidi da se deška. Ja neću ti kao, reću ti posle. A možda prepostojiš otprilike ko. Pa, ta osoba je napušena. Kome drugom? Znaš ti kome drugom, meni. Ali, brate, iskuliraj. Aj, odjebi ti više od mene, bre, budalo jedna. Šta se to što si ti, normalno? E, taj ga neće moj dobro, bre. Ovo naša voda. Thank you.
ja se čuno što u životu nisam se sretala s takvim ljudima, kuljam ti se. Nije, vero. Čak kad vidim da se na ulici... Sretu sam se s govnima, ali ti, s tim govnima sam znao na čemu sam. Da. Ja kad na ulici vidim da se neko bije, ja se onako uznemirim, bude mi... A ne da se smijem, pogotovo u osobi koju, koja mi je kao bliska, kao znam je, kao... Boš... Kojim redama? Da se sladiš u time. Prav ti hleb tamo tebi. Možeš poštetiti da mažem.